Ponikao sam u Zvezdi, to je u stvari moj prvi matični klub. Proveo sam tamo divnih 9 godina sa generacijom 9-5 i sa 18 otišao u Stuttgart. Ko je bio s tobom tad 9-5? Veljko Simić, Nemanja Maksimović, Branko Jovanović. I tako dalje. Dobro, otprilike znamo ko je. Iz Zvezde? Kako, iz Zvezde sam otišao u Stuttgart sa 18, tako je. Težak period, 4 godine, sa dosta uspona i padova. Ja moram kažem, dobio sam jedan veliki kolač na početku, a onda kasnije falilo mi je šećera, što se kaže. Nije bilo utakmica, dosta treninga, dosta naporno. Možda previše rano sa 18 godina da se napusti država, ali sad sam svoj nesvome, što se kaže. Sa koliko godina si otišao? Sa 18. Sa 18. Koliko si bio u Nemačkoj? U Nemačkoj sam proveo godinu i po dana. Nakon toga sam otišao u Dnjepropetrovsku, klub Dnjepar. Tamo sam bio 6 meseci. Klubovi su dogovorili o transferu, pošto je to bila pozajmica. Međutim, nakon 6 meseci sam se razboleo i onda sam morao da pauziram godinu dana. Tu životnu borbu si savladao, pobedio si, posle toga si branio negde? Posle toga sam otišao u Olimpik da se vratim u život. Što se kaže, na 6 meseci ušao malo u trening, nakon toga opet Nemačka. I još jedan peh veliki mi se desio, dobio sam diskus, herniju, baš na dan kad sam raskinuo ugovor i trebao da potpišem za neki drugi klub. I u tom međuvremenu sam dobio diskus, herniju, opet pauza od godinu dana i evo me sada zdraviji nego ikad, spreman za nove pobede. Ja bih ovo nazvao Srbija, vraćam se. Srbija, vraćam se. Može tako? Može. Dobro, kako u Pirotu? Divno, sve mi je lepše i lepše, stvarno, ljudi su divni grad. Počeo sam malo da istražujem i okolinu i grad, stvarno, uživam ovde. Sklapaš prijateljstva, pretpostavljam. Sklapam prijateljstva. Dobro, čekamo prvenstvo. Tako je. Ti si iskusan, prebacio si preko sebe mnogo toga. Kako procenjuješ ovo? Kako ćemo? Borimo se za što više. Borimo se za gornji deo tabele. Kogod ima manje očekivanja, ne bi trebao uopšte dolazi na treninge. To je moje mišljenje, jer ja živim za ovo kao i većina momaka ovde, tako da idemo jako. Živimo sve za Radnički. Tako je.